Naime, ti si samo 3 dana pred sam taj masakr upoznala ove počinioca tog nemilog događaja. Kako je došlo zapravo do vašeg upoznavanja i kako se to sve odvijalo u tom danu kada si ga ti zapravo i upoznala? Pa jeste, ta vest je odjeknula stvarno i ja sam sama bila u šoku kad sam videla šta se dešava, baš zato što sam neposredno pre toga upoznala dečka. Pa bila sam u svom nekom društvu, moj prijatelj iz inostranstva je došao i eto, pošto sam i ja bila u zadruzi, eto, organizovali smo se da izađemo, da se vidimo. On je bio, Uroš je bio jedan od ljudi koji su radili obezbeđenje tom dečku. Tako da, eto, igrom slučaja sasvim sam se našla u celom tom nekom društvu. Bilo je nas više, 10-ak nas. Bio je Uroš, bio je Nikola Đorđević, stari zadrugar i njegov najbolji drug. I još jedan dečko. Tako da smo, eto, izašli i bilo je, eto, bili su tu sa nama, da kažem, celo veče u društvu, pored, da kažem, nisu učestvovali aktivno nešto u razgovorima, ali su, da kažem, vozili nas i čuvali, eto, ali tako da se izrazim. I ništa nije ukazivalo to tog dana da će on napraviti ovako jedno zlo delo kroz samo nekoliko dana od tog vašeg upoznavanja? Si primetila možda nešto kod njega u tim, ali kažem, satima, minutima dok si ga i upoznala? Ne, ja apsolutno, baš zato sam i bila šokirana, jer sam komentarisala baš i sa Nikolom koliko je dečko miran, kulturan, fin, baš onako nasmejan, veselio se, nikakav eksces nije napravio, delovao mi onako, imao je manire stvarno i prema nama devojkama koje smo bile tu. Već sam rekla i da je dosipao devojci piće, ne znam, otvara vrata, zaista ništa nije ukazivao. Mislim, meni i pogled, čula sam da su neki izjavljivali već da je kao njegov pogled bio ovakav, onakav, ja iskreno ili stvarno ne znam da procenim. Meni je on delovao potpuno normalno, smireno, staloženo, nasmejano. Tako da, čak sam komentarisala sa Nikolom, rekao, Bože, od tolikih momaka koji su se tu našli, nešto je meni tu ispalo, pa sam tražila. On se jedini setio da se savije da mi potraži to. Tako da, eto, ne znam, ja stvarno nemam loše iskustvo i zato sam negde i bila šokirana. On me čak i vratio, između ostalog, kad smo se vraćali kući, dovezu me do kuće, odnosno do mog tadašnjeg ili kako god dečka. Tako da, eto, ništa, apsolutno. Jeste pričali dok ste putovali? Pa ne, on je stvarno većinom ćutao i pričao sa, eto, mojim prijateljem, da kažem, gde da nas vozi, koga gde da razveze. Ništa, nešto specijalno. I kad smo pričali, pričali smo o tim nekim zadrugarskim temama, eto, njih je to uvek interesovalo kako, šta se nama tamo dešava, kako smo prošli, proživjeli sve to. A moći se da on baš, da je on bio veliki fan realitija, pošto bio i sa Denise Dame, čak se pojavio neki snimak na društvenim mrežama. Eto, družio se između ostalog i sa tvojim bivšim cimerom, stvari dobro nije tvoj bivši cimer, već tvojim prijateljem Nikolom. Nikolom, jesu. Je li stvarno bio fan, si čula nešto o tome? Pa po tome što sam ja kasnije saznala da je imao tu celu priču sa Deniz, onda sada zaključujem da da. Vidim da je poznavao i Filipa Cara, eto, s Nikolom je najbolji drug. Tako da definitivno, da, moram da napomenem da je bilo u društvu tu te večeri, sam ja prvi put Viki, isto učesnicu zadruge, ne znam kako se sad preziva, mozak mi je stao. Mitrović, tako je, hvala ti. I nju sam tad prvi put videla u tom društvu. Tako da definitivno se on kretao u tom našem, da kažem, zadrugarskom nekom svetu. Verovatno da je bio fan ili ga je prosto samo intrigiralo te možda devojke takvog profila kao što je Deniz, kao što je Viki. Ja kažem, ponavljam, zaista sam se sasvim slučajno našla u tom društvu i bila deo samo tog istog društva. Čak moj dečko tadašnji, Uroš Ćertić, je trebao da ide sa nama. Pa nešto iz svojih ličnih razloga nije želeo, tako da sam ja otišla sama. Da, a moram da te pitam što ti je Nikola rekao posle svega toga. Da li se čula sa njim, on se nije javljao medijima dugo. Šta ti je rekao? Kako se on osjećao posle svega toga? Nikola, stvarno, ja kažem i za njega, mogu samo reći hvale da kažem, da je dečko prekulturan, isto pun manira, dobar drug. Ne znam, bio je šokiran. Mi smo se neposredno i pre njegovog privođenja čuli i rekao mi je tad da je proživljava pakao, da ga osuđuju naravno ljudi, kao da je on to učinio, zato što je to kao njegov najbliži drug.
I negde shvatamo iz cijele te neke priče koliko je on nama preneo, ovaj, da koliko zna i on o njemu, da je on jako omalovažavan, ugnjetavan, ponižavan uporno, eto, zbog nekog viška kilograma i tako nekih stvari, što naravno, apsolutno ne opravdava ovo, mislim, ne postoji opravdanje ni u jednom mogućem smislu. Ali misli Nikola prosto, koliko ga poznaje, da je to glavni neki okidač, da je on više godina trpeo konstantno to neko omalovažavanje, što negde gde sam propratila i pročitala je on i izjavljivao, valjda i govorio, ponavljao kada su ga priveli i uhvatili. Tako da mislim da ipak negde možda podloga svega toga je neka njegova frustracija. Kako se Nikola sad osjeća? Pa, dečko je naravno šokiran, zato što, što mu je blizak drug, što dečko nema veze sa tim. Tako da, zaista i on u šoku i u neobranom grožju, što se kaže, ne zna šta ga je snašlo. Je davao Nikola neke izjave policiji, mislim, su ga privodili čisto da, informativno? Da, ja samo imam informaciju da je priveden, što je logično. Sad, šta se tu tačno dešava, ja ne znam, mi smo se jako kratko posle toga čuli, evo, samo jedan dan je prošao. Znam da je sad na slobodi, ali da proživljava i medijski, i pakao, i svaki mogući. Mislim, bukvalno ga ljudi doživljavaju kao saučesnika, kao da. Eto, to bože, ti si najbolji drug, i samim tim s kim si, onakav si. Tako da čak, evo, ja sam se za sebe iskreno uplašila, jer svako ko to čuje reći će šta će ova u društvu takvog, da. Ali zaista danas čovek ne zna u kom momentu može da se nađe naspram nekog i da sedim. Evo, ja, to je moglo te noći da se dogodi. Ja sam sedela naspram dečka i mogla sam ja da stradam, mislim, da, ili bilo da. Ko od nas, ne znam u kom momentu je njemu moglo to da krcne u glavi i da se desi. Tako da, ne znam, zaista danas moramo ekstremno da vodimo računa da. I gde idemo i sa kim, jer ovo stvarno više ne da je uhvatilo maha, nego ne znam zaista šta da mislim, eto, to je... Da. Kažem, ja sam sedela u tom momentu kod kuće i... Ja vidim, lice mi je poznato i ne mogu da vam objasnim osjećaj kakav je kad vi vidite nekog 2-3 dana pre toga i ne mogu da shvatim i to takvu neku ekstremnu stvar. Tako da, ne daj Bože nikom.